Poslovnika, narodni poslanik Srđan Nogo. Izvolite. Član 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Mislim da ste bili dužni da upozorite prethodnog govornika da narodni poslanici govore rečima i jezikom, a ne imitiraju nikakve zvuke životinja. I mislim da je to bilo vaš zadatak, predsedavajući. Iz vladajuće većine očito nemaju argumentaciju, pa izmišljaju raznorazne neistine, a na kraju i vređaju poslanike opozicije, jer im je to izgleda jedino što im je preostalo, s obzirom da nisu u stanju na drugi način da odgovore u Skupštini.